Zadatak? Da. Šta si? Mačka. Matora? Matora nije ništa, on nam pomaže. A šta je zvezdan, miš? On mora da ispuni zadatak. Joj, majko Božija. Joj, Buda. Matora! Uku, kako ću da gledam kroz ovo? Žena mačka. Matora! Ajde, dođi sekund. Bože, sad ću ovaj, nisam očekala da će ovako... Neću, pa ja ću da skinu. Kakav je ovaj kostim? Što se hoće pošli dole, kao mačka? Ono mi ne prijatelj, ja sam očekivala... Catwoman je zajebao. Ne, ja sam očekivala onaj čup. Dobar je, skroz kostim. Jeste, ali ovo mi je baš ovo. Ne zajebavaj. Samo ona, čuti, čuti. Ajde, ajde, pomagaj. Uzimaj, evo. Ajde, ajde. Hvala. Ovo tebe i ovo. Otvori, otvori. Otvori. Nije sam, nisam očekivala ovakav. Šta je ovo? Lazy bag. Ja vidim nju. Šta je to? To je... Jao, što je slatko. A, to je za šminkanje. Da, da. Da, daj pare na ovdje, ajde. Molim. Možemo i tamo svoju kućicu. Hoću. Da se pomeraš, ti si sad mačka i nema hodanja, nema... Okej. Okay. Znači ti si tu, ti si mačka. Okej. Okay. Ovo ti je flašica za vodu. Ovo je kad te budeš šetao, zakači ti za bubicu. Za bubicu te zakači. Moraš da budeš mačka, pravo. Možda stavi oko vrata. Neće oko vrata, daj šeta, daj bebice, bre, ne zajebavaj. Ovo treba da je šeta. Čekaj. Ovo je jedno njemu, jedno tebi. Bežite, bežite, zvezda mu dođe. Bežite, bežite. Matori! Neko, ja sam ti svi gledala. Beži, beži, Ljiljana! Matori, možda mi pomogli. Sam igraš, ti sam. Lutkasta i meka, baš sam posebna, ali pravo nisam. Hoćemo da i ja, vreme dolega. Ja sam Mica Maca, ja sam Mica Maca. Šta je on? Mora da me čuva. Da me čuva. On mora da te čuva. Gde je on? A šta je Anđela uloga? A mačka da bude. Vi su oblačni.